Dela nastala u prethodnih 15 godina je Katarina Berioskina-Milićević predstavila je valjevskoj publici na otvaranju izložbe Od Evrope do Rusije u Internacionalnom umetničkom studiju Radovan Trnavac-Mića, koja će biti otvorena narednih mjesec dana. U Internacionalnom umetničkom studiju Radovan Trnavac-Mića je otvorena izložba slika ruske umetnice Ekaterine Berioskine-Milićević Od Evrope do Rusije. Građevine i druga obeležja brojnih evropskih gradova poput Beča, Sankt Peterburga, Venecije, Pariza, ali i motivi srpske kulture su tematski obrađene na delima ruske slikarke koja već niz godina živi u Srbiji. I tako na ovoj izložbi je prisutna pomalo svakih motiva, znači slika sa ovih izložba na kojih sam proputovala. Tako možete da vidite malo motiva i Нотр-Дама, i motiva nekih večkih kafana, motivi srpskih ulica, također ima na izložbi motivi Санкт-Петербурга. Da, ovdje prisutne manastiri Ljubastinje, Sapačanje, neke motive sa Hilandara. Hilandar naravno nisam mogla imala priliku da vidim, ali radila tako neke skice i posle sam napravila ove radove. Tako ovdje prisutne, da, dosta srpskih motiva. Direktor galerije Ruskog doma u Beogradu je postala 1997. godine, a zahvaljujući njoj mnogi srpski i ruski umetnici uspešno sarađuju. Kako je rekla, u Ruskom domu u toku godine izlažu srpski autori i uvek se može videti neka lepa postavka. Kada je bilo, na primjer, ovde bombardovanje 99. i dosta ruskih slikara su odozvali za to što izlagali ovde i kad smo otišli za Moskvu, napravili smo seriju slika, znači to bili nekih 5-6 izložbenih prostora i taj novac koje su slikari zaradili od prodaje ovog slika, gdje u njih bil predan ambasadi Srbije u Moskvi za ljudi koji su nastradali ovde na te agresije. Srbija joj nije strana zemlja. Iz Moskve se preselila u Beograd 1989. godine, od kada pomoću umetnosti spaja ruski i srpski narod. U Valjevo mi smo dolazili jako puno zato što moji prijatelji iz Rusije, kojih sam preporučivala za ovu galeriju, tako su oni dolazili ovde. To su Natalija Baženova, slikare iz Prибалтики, Белоруссии. Тако доста смо долазили овде, то неких 2005-2006-2007 години. Галерија Радован Трнавац-Мића је по њеном мишљењу идеалан простор за излагање, а у њеној изложби Валјевци ће имати прилику да уживају наредних месец дана.